Molim te si svojim bićem, a srce pripada tebi. Ne ostavljaj me, Mili. Daće mu sinu ime po tvojoj majci. Milice, jesi vidla ovo džubre? Kreten, jeden. Ostavi je, ostavi je. On liči na Milana, jesi ti normalna? Pa Milan lep čoveče. Jo, vidi, rodit ću ti deču. Glupa. Kako si tako glupa? Pričaj koliko god želiš sa svim fiksnim mrežama uz dodatak Flat Fiksni. Uzmi SBB Fiksni i javi svima svoj novi broj.